Predsednik DNS-a Nenad Nešić zatražio je od Centralne izborne komisije BiH da poništi izbore u Doboju i raspiše nove, koji bi se proveli u skladu sa zakonom i demokratskom procedurom. U saopštenju DNS-a se navodi da je Nešić zatražio od nadležnih pravosudnih organa da, kako je naveo, procesuiraju odgovorne za prevare na proteklim lokalnim izborima u Doboju.